Zajedničko je dobro, a i vi ste nam pomogli da se to pojavi. Dakle, reč je o atlasu naselja sekretarijata, odnosno vlade. Divno. A imaće prilike... ...vašeg dela koje Baca Srpska radi, nego i zato što, evo, to kamene, kao Sremcu, jel da? U septembru, tako negde, živačima dolaze ovako važne knjige. Ja sam ove gledao pogotovo... 18. veka. Da, 18. veka pa nadalje i praktično prikaz svih, prikaz svakog naselja. Najlepša na ovako nekako vrednom, u stvari, poklonu svima na koji čak i ne mora ni srpski da zna. Neko će morati prevede, ali ovako. Jako, jako zanimljivo. Dobro, u sledeće dve godine, jel tako? Ove sutra znam da je na sajmu. Da se ovo će biti zajedno. Naravno, i predstavit ćete. Vi procenite, nego ja sam mislio samo još i u vezi sa onim što smo imali prilike kod vladike Lukijana.